duhova krenuše van, lepršaju tiho, baš je strašan dan. Mama duh reče, vratite se svi, ali su se vratila samo 4. 4 mala duha krenuše van, lepršaju tiho, baš je strašan dan. Mama duh reče, vratite se svi, ali su se vratila samo 3. 3 mala duha krenuše van, lepršaju tiho, baš je strašan dan. Mama duh reče, vratite se sad, ali su se vratila samo 2. 2 mala duha krenuše van, lepršaju tiho, baš je strašan dan. Mama duh reče, vratite se sad, ali vratio se samo 1 duh sam. 1 mali duh je krenuo van, leprša tiho, baš je strašan dan. Mama duh reče, vratite se svi, al ni 1 duh se ne vrati. Mama duh je krenula van, leprša tiho, baš je strašan dan. Tada mama reče, vratite se svi, i 5 malih duhova su se vratili.